sada Hajdina. Hajdin, desnom nogom, interesantno ovo bilo. Možda još jedan put Hajdin je iznenadio, verovatno, 2022. godini, pošto će ovu kalendarsku završiti utakmicom protiv Spartak Ždrebčeve krvi u Beogradu na svom stadionu. Ide sada Radulović, Radulović, ali opasno je. Hvata loptu Katić na kraju, posle manje nesigurnosti domaćeg tima. Ali Đorđević se ipak nije opredelio da pokaže karton vezesti Voždovca. Ide sada Dimitrov, levo mu je Radulović. Dobija loptu Radulović. Đorđević promaše. Šutirao je na kraju ovde Popović. Denić, slobodan je Maksimović, mogao i da se okrene ka golu Voždovca. Nije ni ovo loše rešenje. Mandić centrira. Evo možda šanse. Mija Ilović promašuje loptu. Radulović ispravlja Mija Ilović svoju grešku, ali i dalje opasno. Dimitrov, Dimitrov brani Katić. Najbolja prilika na utakmici. Srđan Dimitrov je omogućio sebi dobru poziciju. Precizan pas Katića ka Hajdinu. Burmaz. Ide dobar pas sada ka Pantoviću. Pantović ima veliku šansu. Voždovac vodi. Odlična akcija Voždovca. Čini se jedan šablonski napad ili napad po šablonu. Tačno se znalo zbog čega Katić šalje loptu ka Hajdinu. Zašto on traži Burmaza i zašto Pantović... Vidjet ćemo može li mladost da popravi sve ove statističke kolone. Evo možda sada šanse Arsić, Arsić, fenomenalan star Damjanovića. Diskutabilno je da li Arsić bio u ofsajdu kao prvo, a drugo da li... Ili Maričića. Svi oni bi mogli nešto da pokušaju da promene u napadu. Jer ovako očigledno i dalje ne funkcioniše. Da vidimo da li možda sada može da se nešto promeni. Maksimović, evo ga! Evo ga, 60. minut, 1-1. Drugi gol Maksimovića u sezoni. Prvi je dao sa bele tačke protiv Lučanske mladosti. Od 60. minuta. 2-1 imaju futbaleri mladosti na ovom boku. Ipak ide centar šut, nije loš. Evo možda šanse, ali Katić boksuje. Udarac Radulovića. Ali sada vrlo neprecizan pas. Međutim, lopta stiže do Dimitrova. Dimitrov šutira, bit će korner. Predigao se Mateja Đorđević, ali morat će vrlo brzo da budu svi na oprezu iz gostujućeg tabora, pošto se već igra dalje. Međutim, Teodorović je pokazao da može da bude vrlo opasan. Evo sada možda opasnosti po gol Voždovca, Dimitrov. Možda je mogao da ide još ka golu Voždovca. Ide sada Mandić, centrira, opasno je! Kao da je pustio prednost. Katić. Dobro se snašao Kovačević, ali onda poklanja loptu u veznom redu Voždovca. Ide Burmaz, Burmaz, pada Burmaz, da li je ovo penal, pokazuje Đorđević na belu tačku. Pala je koncentracija Milošu Milovanoviću, kao da i dalje pod utiskom žutog kartona koji je dobio malo čas, povlačio je Burmaza i bit će ovo osim penala i crveni karton za kapitena Mladosti Gat. Pokazao je Đorđević na belu tačku, Miloš, potvrđen penal. Pantović ili Milović? Pantović, Pantović, gol! Vodi Voždovac 2-1, 87. minut. Malo vremena ostalo je domaćima da probaju da dođu bar do boda. Sada i sa igračem manje bit će to vrlo, vrlo teško. Pantović je ostao. Mi smo u prvom poluvremenu, sva tri za fudbalere Mladosti Gat, ali u nastavku zaista mnogo posla imao je Đorđević. Ide je verovatno poslednji napad domaćeg tima. Arsić neće proći ovo. Ide kontra Voždovca. Teodorović, desno mu je Novaković. Pas iza leđa, Novaković. Moralo je bolje, ali u svakom slučaju Voždovac nosi sva tri boda iz Novog Sada u Beograd.
Voždovac stiže do pobede od 2-1 protiv...